kada vas je neko poslednji put pitao kako ste? Niko me ne pita, pa ni kod kuće moji. Znači, nema nikako pitanje, sve je jasno kao teorema. Pa pitaju me stalno, kući stalno. Muška dođe svaki put s posla, pita. Je li vam to znači? Naravno, ljubav je sve. Pa danas u Koštunićima gore, ja sam čovjek skoro 90 godina. Pa niko me skoro nije pitao kako sam u 76. godini, mislio da sam sad dobro, znaš, ali nije baš tako. U zdravstvu je katastrofa jedna. Baš sad jedan kolega imao tešku povredu, bio u bolnici, kaže da nema samo paštetu daju ovdje, nema ništa. Da, jako loše. Sad mi pitate, nisam dobro psihički. Pitaju me mnogi, naravno. Trpimo nasilje, pazite, koliko nasilja bilo. Je li bilo ovdje nasilje? Jeste. Ovo je onaj udarac dečaka je pokušaj ubistva. Je li bilo u Vrbavi nasilje? Je li bilo u Kraljevu nasilje? Isto sve od SNS-a. Dobro sam. Da, sad sam dobro. Ja sam dobro i penziju sam, razumeš, radio sam u inostranstvu. Otišao sam 69. godine i od 2013. sam godine u penziju. Kada vas je posljednji put neko pitao kako ste? Pa nije, odavno nije. Odavno, evo vi ste mi ulepšali večer što ste me pitali kako sam.